Doktorka, dobar dan, srećan rad. Dobar dan. Koliko je srećan rad sad ovih dana u ovoj gužvi? Pa da vam kažem, snalazimo se. Ja ne smijem ovo dete da snimim ako majka ne dozvoli. Jer smijem? Mama, možda. Lepotica, zdravo dete? Jeste. Zdravo. Zdravo, pripremno zdravo. Sve je počelo u ponedeljak, vi tek danas rešavate. Jeste, danas. Pa jutro smo došli da zakažemo pregled. I eto, odmah smo zakazali. A morali ste ovde dođete ili zovete onaj istorijski broj 342066? Ne. Koji je stalno zauzet? Nisam ovaj zvala telefon, lično sam došla jutro u 7 sati ovdje. Nije zakazala, evo za sad. Lepote, kamo da te vidim? Vidite se da je spremna. Da, ona je spremna. Samo još minut, recite mi, koliko to vremena traje jedan pregled i koliko vi fizički možete da uradite danas za ovo vreme? Fizički spremni smo. Možete da spuštite? Spremni smo, znači, za ovako nešto i onda smo se lepo i organizovali. Tako da za 10 minuta, onako na 10 do 15, imamo pregled i sasvim je dovoljno da se pregleda, iako je zahtevnije, iako nije tako. Kad ste počeli jutros? Jutros, pa na vreme. Na vreme. I do koliko, do 1-2 ćete pregledavati? Pa sad ćemo da pratimo trend, ali imamo i zakazane, tako da, ali usput i bolesnu decu sagledavamo. I to isto, da. Tako. Pa se razdvajaju jedna od druge dece ili svi? Razdvajaju se svakako, zdravu decu. Sada gledamo, a bolesnu gledamo kasnije, tako da. Da. I zvijek. Jesu deca zdrava da puštamo drvo? Za sad su dobro i nadam se da će tako da i ostane. Da.